Veliki pozdrav gledaocima Arene Fight. Bliži nam se MMA spektakl FNC 13 i tom prilikom ugostili smo i jednog našeg MMA borca, Miladina Kolarskog. Miladine, dobrodošao. Hvala, hvala na pozivu. Pre svega, ajde ovako da krenemo. Bliži se taj Fight Week, nedelja boranja. Onako sabiraju se utisci i sve što se dešavalo u poslednjem periodu, te pripreme i sve kako je proteklo. Kako se ti osjećaš sada? Evo, par dana još imamo do tamo. Pa imao sam mnogo više vremena da se posvetim nego što sam imao, na primer, za neke prethodne mečeve, jer sam u tom nekom momentu u karijeru više bio fokusiran na neke short notice i ne toliko pripreme, a sada sa FNC-om i to nekako smo pristupili ozbiljnije i imali smo više vremena da se spremimo, tako da, kao što sam već do sada govorio, nikad se ne spremamo specifično za protivnika, jer dese se razne stvari, povrede, neko otkaže, svašta tu može da se desi, može protivnik da se promeni vrlo lako, dešavalo se i ranije, tako da, specifično za protivnika, svakako za Mlatu imamo neke specifične stvari, ali uvek se spremamo generalno opšte da postanemo što kvalitetniji borci. Da li ti lakše pada short notice borba ili kada imaš ovako vremena kao sada da se pripremaš? Short notice. Zbog čega je to tako? Da li misliš da onako neko manje se fokusiraš na analizu protivnika? Šta je mislim da. Nekako mentalno mi je lakše. Kada imam ceo kamp, onda jednostavno sve vrijeme treba da razmišljam o tome. Sve vrijeme znam da sam imao vremena, da sam sve mogao da odredim kako treba, da sam trebao da se spremim. Ono, short notice je nekako dosta rasterećen. Jako samo zovu te, ako imaš nedelju, dve, upadneš, odradiš najbolje što možeš, ako pobediš ekstra, ako izgubiš, nije toliki opet pritisak nekako u posljedno short notice. Tako da, mentalno je lakše, ali svakako da je bolje imati kamp. Bolje osjećaj na sam dan meča i znači kada uđem u taj oktagon, mnogo se bolje osjećam ako sam imao kamp i imao sam vremena da se spremim. Gde si se pripremao, kako su tekle te pripreme, odnosno sa kim si imao prilike da sparinguješ? Ko ti je dao najveću podršku sad tokom ovih priprema? Cijelo ove pripreme smo odradili u svom klubu, znači kod Velimira Modena u Free Fighters gymu sa svojim staranim sparing partnerima. Tvoj protivnik dolazi iz kickboksa, ima zaista impresivan, da kažemo, rekord u amaterskom kickboksu. Dva protivnika pre tebe su odbila da budu njegovi protivnici na ovom FNC-u sada. Ti si treći koji je prihvatio to vrlo rado. Zašto misliš da se to dešava? Da li zbog toga što nismo imali prilike da ga gledamo u ovom profesionalnom delu kao borca, posebno u MMA-u, ili je to jednostavno zato što dolazi kao iz tog amaterizma? Pa ne, on je zapravo jako nezahvalan meč za prihvatiti za bilo koga, sem nekoga koja je, na primjer, već na 0-0, 1-0 ili ima 2-3 profi meča. Ja imam 12 profi meča i kogod ima više profi meča, recimo 3-4-5, on je jako nezahvalan meč za prihvatiti, zato što s jedne strane nema profi skor, dakle 0-0, ali s druge strane ima ogromno amatersko iskustvo, znači ima iskustvo u tom kickboksu, u MMA-u, osvajač raznih takmičenja i svega, ne znam nija čega već sve tamo on pominje. I to je dosta nezahvalno za bilo koga ko gradi karijeru. Srećom, ja ne gradim karijeru, nego ulazim tamo da dam sve od sebe, da pobedim, da napredujem ja kao borac i ulazim zbog sebe prvenstveno, tako da meni nije bitno ko je nas promene svejedno. Da, to je veoma važno. Šta se promenilo od poslednje borbe? Imali smo prilike da te ispratimo na prethodnom FNC-u gde si pobedio giljotinom. Šta se promenilo od te poslednje borbe? Pa, možda neke stvari u glavi malo. Video sam malo da mogu i na većem takmičenju da vrlo lako odradim svoj posao, da mogu da ostanem poprilično smiren, da mogu da imam osjećaj da sam malo sazreo kao borac. Generalno imam osjećaj da meni treba mnogo više vremena da sazrem nego, na primjer, nekim borcima mlađim. Kada vidim svog sparing partnera i Nemanju Todorovića iz kluba, on je momak koji ima sada 4 profi meča i taj čovjek u glavi je stvarno na stvarno jako dobrom nivou. I onda kad pogledam sebe koji imam, već sad ulazim u 13. profi meč, nekako imam osjećaj da meni treba više vremena da dostignem tako neke nivoje, ali imam osjećaj da sam sada to dostigao i mnogo se bolje osjećam unutra sa mnogo manje neprijatnosti i skroz mi je okej da budem tu. Tako da mislim da je to glavna stvar i mislim da će to isto da se pokaže sada. Rekao si neprijatnosti. Šta je možda najneprijatnije u tom momentu? Pa ne znam, za mene je bilo... ne znam kako bi to opisao. Jednostavno, ceo taj moment gde
ti si unutra i sad to mora sada da se desi. Mislim da svako kogod, nije to strah, to je jednostavno, imao si pripreme, imao si kamp, ceo tim imao neka očekivanja od tebe, veruju u tebe, veruju u tvoje skillove, veruju u tvoju pobedu i ti sada jednostavno moraš to da pokaže. Ako to ne pokažeš, šta ste vi do sad radili, šta ste vi do sad gradili, nekako... sve te to pritiska u glavi, a sada mislim da sam se rasteretio samog tog pritiska. Znam ko sam ja, znam šta sam ja, znam gde je moje mesto u ovom sportu trenutno i što mi je najdraže, moj tim to zna. Znači, kada pričam sa Veljom i kada pričam sa ljudima, oni znaju šta ja mogu, šta ne mogu, šta mogu da očekuju od mene i to je to. I to je ono što mene čini srećnim i da ja i kad uđem tamo unutra, protiv koga god, mi smo ulazili protiv jakih imena i protiv imena koja su ono tek dolazila na scenu ili tako nešto. I u svakom momentu smo znali ko smo, šta smo i zašto smo došli, tako da to... Da li je Aleksandar Vukosavljević, tvoj sljedeći protivnik, dakle protivnik na FNC-u, možda najzahtevniji protivnik kojeg si imao ili ne misliš tako? Ne mislim tako. Svakako, mislim, radio sam sa ozbiljnijim mnogo imenima nego što je on, pogotovo u profi, dokazanim. Za Mlatu vidjet ćemo, znači vidjet će se kroz narednih 3-5 godina, kroz njegovih narednih, ne znam, 10 mečeva, gde je on i šta je on. Sada, bio on nakon nedelju dana 1-0 ili 0-1, to i dalje ništa ne govori. Tako da vidjet ćemo koji je on zapravo kvalitet u tom profi sportu. On ulazi dosta kasnije u profi sport, sa 30 godina radi svoj profi debi, ima ogromno amatersko iskustvo, ali opet dugo se nije takmičio. Ti nekad, kada treniraš dugo, recimo, eto, on se sad sprema za ovo možda 2 godine, on misli da neke stvari funkcioniš, ali ti to ne znaš dok ti ne uđeš i to ne pokažeš i dokažeš sam sebi da to funkcioniš. Tako da, on sad treba da uđe tamo da dokaže sam sebi da to što je radio funkcioniše, a moj je zadatak da to dokažem da ne funkcioniš. Ko će biti tvoja najveća podrška na ovom takmičenju i kako si uspio da pomiriš, da kažemo, privatan život, znamo čime se baviš u privatnom životu, sa MMA-om? Nije to baš svakidašnje da vidimo nekoga poput tvoje profesije u MMA-u? Pa zapravo mi je pomogao dosta, zato što i na poslu sam dosta puta čuo komentare da možda nikad kad me neko pogleda ne bi rekao da sam MMA borac, ali se vidi neka doza samouverenosti, neka doza u stavu i određenim mišljenjima i principima gde ja verujem da ja to vučem iz sporta. Najveća podrška, verujem, pa kao i uvek je, to je tim je generalno, oni su tu koji su krvarili zajedno sa mnom uz te pripreme koji su trenirali, dolazili da me spreme, tako da mislim da je uvek njima ta pobjeda najslađa kada se desi, a nakon toga ona najbliža porodica, prijatelji i slično. Koja je to poruka za sve fanove MMA, odnosno one koji će ispratiti tvoju borbu upravo u subotu 4. novembra? Dođite da vidite da nije sve u izgledu i u veličini, tako da nadam se da ću to i da pokažem. Hvala ti. Hvala vam.